Simpo je kompanija koja se bavi proizvodnjom i prometom nameštaja, ali pre svega se bavimo i opremanjem hotela, restorana, stambenih i poslovnih prostora. Prisutni smo na mnogim tržištima u Evropi i svetu i sama ideja jer je i početak realizacije ideje Otvorenog Balkana za nas predstavlja jednu veliku šansu, dolazak na tržište Albanije i zato smo mi danas sa saradnicima ovde da se upoznamo, da vidimo kakva je situacija na tržištu, pre svega u opremanju hotela, u investicijama, u izgradnji hotela, stambenih poslovnih prostora kao i drugih objekata koji predstavljaju predmet našeg interesovanja. Ono što je vrlo bitno za nas, to je da po procenama mnogih evropskih analitičara i ljudi koji se bave turizmom, da je Albanija jedna od najperspektivnijih zemalja u razvoju turizmu narednih 10 godina. Tamo gde se razvija, tamo gde se gradi, tamo je i velika šansa za Simpo. Ono što smo mogli u ovih nekoliko dana da vidimo ovde jeste da se zaista mnogo gradi. Susreli smo se sa nekoliko investitora, sa vlasnicima hotela koji su u izgradnji, koji će se tek graditi, što za nas zaista predstavlja izuzetnu šansu i jedan optimizam da ćemo uspeti da u narednoj godini, u narednim godinama zauzmemo jedan deo ovog tržišta Albanije. Otvoreni Balkan predstavlja veliku šansu za nas privrednike s obzirom da je olakšan prolaz i kretanje robe, usluga, kapitala i svega. Jednostavno, šta reći drugo, osim ako dođemo danas na granici samo sa ličnom kartom, a vrlo često uopšte se ne gledaju i lične karte, prolazi se bez ikakvog zadržavanja. Tako da tržište Albanije i predstavlja jednu realnu šansu za Simpo i mi ćemo nastojati da iskoristimo sve prednosti koje to tržište pruža, ali pre svega koje Otvoreni Balkan pruža, s obzirom da će biti i dalje realizacija te ideje i mnogih drugih stvari koje će se otvoriti u narednoj i u narednim godinama. Smatramo da sa potencijalima koje Simpo ima i u proizvodnom delu, ali i u stručnom kadrovskom delu, sa proizvodima koji su visokog dizajna, koji su izuzetno kvaliteta, da možemo da budemo izuzetno konkurentni na ovom tržištu. Konkurencija jeste vrlo ozbiljna, konkurencija je ozbiljna i u samoj proizvodnji u Albaniji među proizvodjačima, ali i među uvoznicima nameštaja iz celoga sveta. Mi svu konkurenciju zaista poštujemo, ali se konkurencije ne bojimo, s obzirom da smo na stotine hotela opremili od skandinavskih zemalja, Srednje Evrope, ex-Jugoslavije, Bugarske, Grčke, Kipra, Katara, Rusije, ne govorim i o Srbiji, da smo dominantni i na tom tržištu. Tako da svi preduslovi postoje da Simpo u narednim godinama zauzme zaista jednu dobru, solidnu poziciju na tržištu Albanije.